Tako sam oduševljen s cipelama. Još ne mogu da dođem sebi, majke, jer ih je teško naći po tim vojnim otpadima. U prodavnicama ih nema. Ima ih samo u vojnim tim oficirskim prodavnicama, ali teško je doći do njih. I sada uđem slučajno na vojni taj otpad, ima ovdje ta prodavnica. Ne mogu da verujem, pa se pitam da li su mi taman, ama u broj, za malo kratke, za mrvicu. Paket. Ali sam baš iznenađen da ih nađem. Čudo. Jer te cipele su deo moje istorije. Znaš, ovo je treći par. Znaš šta je, ti u njima možda budeš po 10 dana. Čudo kakva je to. Kako su to napravili. Taj nivo. Nivo pete i prednjeg dela tabana. To valjda meni odgovara. Znaš. Ma strašno. Znači, Frankfurt, Miami, Edmonton. Ja mislim. I to, $9. Prve sam platio, sećam se, 18 maraka u Frankfurtu na vojnom štandu, otpadu, tamo pored reke Majne. Imaju oni subotom onu buvlju pijacu. To je najveća buvlja pijaca. Jedno od većih. Ima i Madrid, je veliki, i Pariz. Nisam platio, ja mislim, 19-20 maraka u to vreme. Ove, na Floridi sam isto platio $20. I evo sad ove ovde $9. Ovo radnički grad, pa zato jeftinije. Ljubite da nema.